Period renesanse, to je nešto lepo kao renesansa. Evo, moj dragi kolega Vudu Popaj, samo zato što vi ste šarmantno smeška. Kako imaš taj, ja sam uvijek vežbao taj šarmantni osmeh, ali nikad ga nisam imao. Kada je bio period renesanse? Kada se emituje ruski rulez show. I između 15. i 16. veka, 13. vek, 11. vek, 19. vek, a ovi rimski brojevi mi, da ne kažem šta. A? Vreme. Da te ostavim sa devojkama. To je, nemoj, ne, molim te, ne, ja sam s devojkama slabo se snalazim. Znači imaš 4 sekunde, moraš daš odgovor. Ajde, moraš. Pomogni mu, ajde. 19. Obrešte 19. Da li je ovo tačan odgovor? 15. 16. vek. Period preporoda umetnosti i nauci, okrenutosti ka čoveku i ljudskim vrednostima. Kao ruski rulez show, ja sam rekao. Totalno smo okrenuti jedni drugima. Jao, Vudu, zavidimo. Ostavim te da uživaš. Samo ti kažem, dve opasne rupe. Nije frka. Doduše, Boki ode s jednom, ali dve opasne rupe, velike šanse da ostaneš. Ne znam šta da te... Evo da sad je skoro izašao ovaj CD-čić, albumčić, kako to vi kažete već, ne znam. Sikter Felerčić. Jesi tako zove? Sikter Feler, da. Sikter Feler, a? Da. Kako ide? Odlično, turbo. Dobro, slušao sam neke stvari, moram priznam da... Odlični tekstovi, ja to volim i... Drago mi. Ali dosta šlihtanja za sada. Da. Ne, ovo sam iskreno sve rekao, majke. Odlučite opasne rupe. Pazi, dve su samo, ajde vidi. Pa mora, pazi, ne može da ta nesreća... Jedno mora. Ne može da ta nesreća toliko je večeras zastupljena u ovom kvizu. Ručicu i to je to. Čekajte mi ljudi, pa baš baš nemaju sreće.